Ko nekad u 8 sad prođe ulicom tvojom i stanem sam pod prozor tvoj. Ko nekad u 8 sad zviždi ulicom tvojom kad stanem sam pod prozor tvoj. Ima da znam nisi tu, čekam kao u snu. Mislim negde u daljini čućeš ti te kišne kapi na oknima, zadnje suze dve u očima, zaboravljeni sni. Valjevski korzo, to parče centralne gradske ulice od pošte do suda, nije bilo samo mesto za večerni izlazak 60. i 70. godina prošlog veka. Bio je tu urbani društveni fenomen jednog vremena, ili bar tako deluje sa distance od nekoliko decenija. Bilo je kasnije i drugih mesta masovnog okupljanja mladih, trk od Narcisa, igralište studenta ili čuvena rupa, zatim staza slonova u Tešnjaru. Međutim, u kolektivnom sećanju Valjevaca spominjanje Korzoa izaziva previše nostalgije za nekim lepšim vremenima. Da li zato što je to bila prva gradska štrafta ili iz nekog drugog razloga, pokušat ćemo da rasvetlimo u razgovoru sa svedocima tog vremena. Milivoje Mićko Milinković, legendarni medijatekar Valjevske gimnazije, televizijski snimatelj, glumac amater, kolekcionar brojnih fotografija iz prošlosti gimnazije i Valjeva, a pre svega toga gimnazijalac i gradski momak koji je provodio brojne večeri na Korzovu. Dobar dan, Mićko. Dobro nam došao. I po čemu najviše pamtiš Korzo? Možeš li nam opisati kako je to izgledalo, gde se okupljala tvoja ekipa i tome slično? Prvo, veliko hvala što ste me izabrali da ja budem jedan od predstavnika Korzo generacije, kako ja nazivam tu generaciju koja se okuplja na Valjevskom Korzovu. Kad ste me pozvali, od jednog trenutka sam osetio neko vrlo lepo osjećanje se probudilo u meni, sećanje na moju mladost, na moje gimnazijske i prve godine studentskih dana, a onda, Boga mi, jedna velika odgovornost kako ću predstaviti taj fenomen koji se u većini, u više gradova u Srbiji, a samim tim i u Valjevu, pojavio tog vremena. Korzo je bilo svakodnevno masovno okupljanje više od polovine omladine Valjevske. Okupljali smo se iz emotivnih razloga, sportskih, kulturnih, umetničkih, o svemu i svačemu se tu pričalo i razgovaralo. U maju mesecu ove godine izašla je knjiga Tomislava Jovančića gde je on napisao da Valjevac koji nije se očešao o fasade Korzoa nije pravi Valjevac. To je prava i tačna definicija. Na Korzovu se odrastalo, na Korzovu se vaspitavalo, na Korzovu se mnoge stvari dešavale. Đorđe Balašević peva o Korzovu i kaže da je Korzo imao svoj red. Tako je i Valjevski Korzo imao red. Počinjao je oko pola 8. U 7:20 se završavao 6. čas u Valjevskoj gimnaziji i za 10 minuta centralna ulica od pošte do biblioteke, kako si rekao, bila je puna momaka i devojaka tog vremena. Tu su se dešavale prve ljubavi, prve simpatije, prvo držanje za ruke, pao i neki prvi poljubac, a Boga mi mnoge ozbiljne ljubavi su se tu desile, koje su se kasnije završile brakom. Nadam se da se nećete ljutiti, da bude malo ličan i da kažem da sam i ja doživeo, evo za 10 dana, bit će tačno 51 godina kad sam jedne lepe avgustovske večeri 1972. godine upoznao moju sadašnju suprugu i počeo je više od pola veka našeg zajedničkog lepog života.
Kad sam rekao da je Korzo imao svoj red, znalo se otprilike gde koje društvo stoji. Ako krenemo gore od Merkura, gde sad banka, tu je bila prva samoposluga u Valjevu Merkur, tu su stajali veterani, da tako kažem, predvođeni Petrom Đurićem Karetom. Kare je tu bio glavni, oko njega su se okupljali muzičari, poznati valjevski muzičari, apotekar, Kare, svi su bili. On je uvek bio veseljak, bučan, tu je bilo dosta smeha, tu su bili Jova, Mona, Daka. On je bio osnivač ABV benda. ABV benda, pričalo se o Abraševiću, o raznim dogodovštinama koje su oni imali. Zatim tu je bio Barta, čuveni trubač koji u to vreme kao vojno lice žive u Valjevu. Dalje, malo niže, otprilike gde su zadnji ovi izlozi, Korzo imao i svoje, da tako kažem, fotonovine. Bio je jedan izlog gde su izlagane fotografije ako se nešto značajno desilo u valjevskom sportu. Kad su bokseri metalci osvojili nekoliko zlatnih pojaseva, kad je budućnost ili metalac ulazio u drugu ligu, fotografije sa tih događanja, a tu je stajao za moju generaciju, mogu da kažem, elita otprilike valjevskog Korzoa. To je generacija 47., 8. i 49. Gde sad prodavnica Korzo, tu je bila apoteka Zdravlje. I tu je ulaz gde je na spratu živeo advokat Laća, Predrag Gazarević i njegov brat Miško. Tu su stajala ta generacija, Matori Keco je, nažalost, rano preminuli, Peđa, Miloje, Tura, Čubra, ja ću govoriti nadivke, svi ih znaju, Kosan i tako dalje. Oni su za moju generaciju bili ti pokretači dešavanja na valjevskom Korzovu. Moja generacija, 51. drugo godište, mi smo stajali malo niže, otprilike gde je kraj sada ovog kafića, tu je bila kuća doktora Kostića, mi smo se tu okupljali, tu smo provodili večeri i večeri, razgovarali o svemu i svačemu. Ispod je bila prodavnica jedna i kod te prodavnice je bilo negde, evo, generacija Vučko se tu okupljao, Banana, tu je bio Bosanac, tu je bio Maks Paramentić. Oni su se tu okupljali, a na kraju Korzoa bili su takođe veterani, kako to je bio Cakan Vidaković, to je bio Boba Leman, Boća Milosavljević, Miša Vukobrat, oni su stali na Korzovu. Posebna grupa, bila je jedna grupa ozbiljnih ljudi koji su već tad radili, koji su stali dijagonalno od Merkura kod biblioteke, su bili Džok, Bambek, Laća, Đule Klempa i tačno se znalo gde svako stoji. Korzo nije bio samo, kao što sam rekao, emotivno mesto okupljanja, nego na Korzovu su se dešavale mnoge stvari. Mi smo o svemu i svačemu razgovarali. Sadašnje generacije imaju društvene mreže, oni pričaju, pokazuju fotografije sa letovanja, zimovanja. Mi to nismo imali, ali dajem vam časnu reč da smo svi sve znali šta se dešavalo na moru te godine. Bilo je dovoljno čuti da o tome priča neko iz društva, kako je u Makarskoj, kako je u Petrovcu, Baške vode, Đenovići, imali su. Zatim, sport. Neizbežna tema o kojoj smo mi razgovarali je bio košarka, i u to vreme lagano, a kasnije i krupnim koracima počela da ulazi u naše živote. Ja sam se družio sa košarkašima, Darko Marjanović, Rajko Borisavljević, Medan Pudlica, Đurica, Branko, Zoća. Čuo sam da su oni bili među glavnim facama na Korzovu. Pa oni su bili popularni, normalno, jer su tad ulazili u ligu, pričalo se o njima, lepi, zgodni momci, mladi, visoki, oni su stvarno bili. I mi smo tu dane provodili pričajući, maštajući da jednog dana će doći i taj trenutak kad će oni ući u prvu ligu, što se kasnije i desilo. Bila je čuvena anegdota, ceo Korzo je znao tu priču kako je Radmilo Mišović u Čačku na jednoj utakmici Darka Marjanovića prevario, slomio, prodao mu fintu, malte ne sakrio loptu. To smo mi svi znali koji smo pričali o sportu, o rukometu. Zatim radovali smo se uspehu fudbalera. Sa nama je bio Mađar u društvu koji je bio poznati rukometaš. Znači, sport je bio tema o kojoj smo mi dosta pričali. Ali ne samo o sportu. Film. To je posebni fenomen u to vreme, bio je film, bio je bioskop. Valjevo je imalo 3 bioskopa. Imalo je Central, Sindikat i Dom kulture.
mi smo posle Korzoa u 8 sati odlazili u bioskop. Vrlo dobro se sećam da je jednom prilikom, nažalost, pokojni Boba Leman nama pričao da se pojavio Antonionijev film Uvećanje. To je za nas bilo čudno, mi smo posle nekoliko godina, on ga je gledao u Beogradu, film je došao u Valjevo, mi smo ga gledali, imali strašnu polemiku posle toga da li je film dobar ili nije dobar. Pola je bilo za jedno, pola za drugo i mi smo zamolili našu profesorku Nadu Simić, koja nam je predavala srpski, da ode da pogleda bioskop, da bi nam kasnije pričala o tom filmu, što ona vrlo rado radi. Zatim, sećam se da je Miša Vukobrat, poznati valjevski novinar, on je nama pričao o filmu Kurosavinom, Dersu Zala, jedini koji je Kurosava snimio, a da nije na Japan, da se ne govori japanski. Mi smo ga gledali, kad je došao u Valjevu, ja sam ga gledao 2 puta. To je bilo za nas nešto novo. Na Korzovu se o svemu i o svačemu pričalo. Dakle, to nije bilo mesto samo gde se šetalo, ne, to je bilo mesto gde se šetalo, se gledalo, ali pored toga je bilo, mnogo toga se dešavalo. Ja sam imao sreću, jer imam brata koji je 3 godine stariji od mene, koji je gimnazijalac, i ranije sam malo od svoje generacije počeo da izlazim sa njima, a imao sam i sreću da sam mogao da ostane malo duže na Korzovu sa tom generacijom 48. Korzo je često imao drugo polovreme. Ne uvek, ali često, mnogi ne znaju. Dešavalo se da su gimnazijalci se skupe i onda igraju, na primjer, pantomime. To su bile, tad je bila popularna pantomima, igralo se pantomime, nekoliko ekipa se podeli, pa se igra pantomima, a bilo je takmičenje Gimnazija Srbije. Valjevo, Šabac, Loznica i Zemun. Svake nedelje se išlo u pevanju, u kviz, između ostalog jedna od igara je bila i pantomima. I Valjevci su tu i trenirali gimnazijalci i postizali dobre rezultate u pantomimi. Zatim održavala se sportska takmičenja. Trčalo se. Trčala se kratka staza od biblioteke do pošte. To je bila sprint trka. Najpoznatiji trkač, da tako kažem, bio je Voja Ćora, Voja Milutinović. Poznati valjevski muzičar, poznati valjevski lekar, humanist, divan čovek. Malo se zna da je on bio i dobar atletičar. Bile su čuvene njegove trke sa Bobanom Kostićem, sinom doktora Kostića, čija je kuća bila, ko je od njih brži. A bila je i tura, bila je od biblioteke do pošte, pa dole do muzeja, do Granda i vraćalo se ovde. To je bila duža tura gde se isto trčalo. Znači, na Korzovu su se razne stvari dešavale, ne samo ljubavi. Znate, kad na jednom mestu imate toliko 1000 mladih ljudi, moralo je da dođe do neke hemije i do ljubavi. Dobro, vi ste koliko vremena provodili na Korzovu i gde se posle obično odlazi dalje u izlazak? Dok je uopšte mogo da se izlazi? Da, Korzo je počinio u 7:30. Kraj je imao ovako nekoliko etapa, da kažem. Oko 8:15 je već lagano počelo da se prazni. Momci koji su pratili svoje devojke, oni su oko 8:15 sa njima počeli da odlaze. Normalno da bi do 8:30 ili 15 do 9 devojku dopratili kući, išlo se lagano, polako, da se što više vremena provede zajedno, a oko 8:30 je već bio kraj. Do 9 maksimalno. Pa znam, nekoliko puta sam bio prisutan kad se igrala pantomima o kojoj sam pričao, da milicioneri, ne policija, nego milicija se tad zvala, koji su šetali, upozoravali su nemojte da galamite, budite tih i tako da. Znači, oko 9 sati je bio kraj. Gde se posle išlo još? Starije generacije, ja sam počeo da odlazim, možda sad kad sam bio ja, lično prva, druga godina fakulteta, moje društvo je odlazilo u Abraš. Mi smo odlazili u Abrašević, prethodno smo možda 1 godinu išli u Narcis, u stari Narcis, onaj vagon koji se zvao, tako smo ga mi zvali, Narcis, i odlazilo se, a starije društvo, to su bili Bane, Mečka, Ljuba, Kuki, Rajko, Muta, Gudonja i ovi košarkaši, oni su odlazili na 15. Gde sad hala, bio je mali stadion 15. septembar, tu je bio bife, a ispred leti su bili stolovi i to je dolazila elita Valjeva. Tu je toliko dogodovština i lepih stvari i anegdota se dešavalo da je šteta što to neko u Valjevu nije zapisao da ostane kao, tu je bio jedan Ljuba Kuki koji je bio Gudonjan, njih slušati, pa to je bilo nešto za uživanje.
Ja lično sećam se, gledao sam utakmicu Zvezda Ujpeš Dožu u Beogradu i došao sam u Abrašević da bi slušao kako će Gudonja da ispriča šta sam ja video. On je toliko umeo to vrlo lepo da objasni plastično da je to bilo neverovatno. Znači, Abrašević, 15. septembar i Narcis su bila mesta gde je moje društvo odlazilo. Bilo je tad mnogo manje alkohola. Mi nismo, bilo je normalno da je bilo i toga kad su nove godine neke proslave, ali nekih tuča, alkohola, pijanstva već nije bilo. Sve je to bilo u granicama neke normale, nečega što je priličilo gradskim momcima tog vremena. Miško, hvala puno. Očigledno da ima još tu puno materijala za neke buduće priče, ali za ovaj put, za posvećenje na Valjevski korzo, sasvim dovoljno i puno ti hvala. Hvala vama što ste me pozvali da govorim i samo ako imam još minut vremena, zahvalio bi se ljudima koji pokreću ovu inicijativu da se priča o Valjevskom korzovu. Korzo se ne može obnoviti, to je svima jasno, ali pričati i ukazivati šta se dešavalo u periodu pre, pola veka je vrlo značajno. Pametan jedan čovek, ja sam već u 73. godini pa sam zaboravio kako se zove, rekao samo ono društvo koje ceni svoju prošlost ima nade za svoju budućnost. Treba razgovarati, treba da ostane nešto zabeleženo kako je izgledao taj Valjevski korzo. Još jednom puno hvala. Večernji život je uvek počinjao na Korzovu, pa se onda išlo dalje u izlazak, u dom omladine, kluba Brašević, baštu, dome vojske ili neki od restorana. Korzo je bio i svojevrsno komunikaciono čvorište u vreme kada mnoge kuće nisu imali ni fiksni telefon, a mobilni internet postojali si samo u glavama vizionara. Znalo se pouzdano koga i na kom delu Korzoa možete skoro uvek naći. Andrija Kalabić-Kalaba, jedan od najpoznatijih valjevskih muzičara, pre svega vokalni solista koji je nastupao sa brojnim grupama, najviše i najduže pamtim bend Valis. Svoje prve izlaske i prelazak iz dečačkog u momačko doba vezuje takođe za Valjevski korzo. Šta za tebe predstavlja korzo i kako ga se sećaš, po čemu ga najviše pamtiš? Pa korzo nije to samo pomenuti da je korzo šetnje. Korzo je za mene bila jedna vrsta institucije. Zašto tako ja mislim? Zato što u ta vremena na korzovu si sticao prijatelje, zaljubljivao se, možda si kasnije zasnovao i porodicu, tako da je za mene korzo bila neka velika stvar i veliko iskustvo kao mladog čoveka ili mladog momka, tako da ja taj korzo tretiram kao jednom vrstom institucije i to je do danas danju moje razmišljanje. Jesi počeo rano da izlaziš na korzo? Je to Jesam. bilo neko prvo mesto na koje si izlazio? Ja sam imao tu slobodu svojih roditelja, možda zato što sam bio jedinac. Pa sam imao tu slobodu da već kao osnovac, ali normalno da sam se morao kriti od svojih nastavnika, što ću ja u gradu u to vreme. Tako da sam imao to. I na tom korzovu se znalo otprilike gde ko stoji. Imala su mesta gde stoje kolonijaši, gde stoje Iliđanci, gde su Brđanci, gde su iz Graca. Tako da sam ja otprilike, jako sam rođen u Zlokućanima i Zlokućanaca, ali preseljenjem na mesto gde danas živim, nekako su mi bili bliži ti kolonijaši i tu je negde taj potez bio negde u pravcu ovoga, ovo nije postojalo, gde smo mi stajali, kibicovali, devojke kad prolazi, kad šetaju i tako. Na tom korzovi se šetalo dvoje po dvoje. Nekad su šetali u paru muškarci, nekad devojke, nekad momak i devojka. I to je otprilike bila prilika da gledaš devojku, pa da skupiš hrabrost, pa da joj priđeš, da pokušaš da je osvojiš i to je otprilike, to je ono što ja mislim da je bila svrha tog korzova. Drugo, korzo po meni je imao neku dušu, empatiju, nešto. Danas smo mi u eri društvenih mreža. Verovatno se neće sa mnom neko složiti ili će mi zameriti. Nisam ja protiv napretka, daleko od toga. Ali danas malo imamo tog osjećaja jedne za druge, više imamo empatije prema mobilnom, pričamo više sa mobilnim nego što između sebe pričamo. Tako da je nestankom korzoa meni je to mnogo nedostajalo. Ne živim u prošlosti, ali volim da se sećam prošlosti, živim u današnje vreme, ali kažem, tvrdim za moj pojam,
Korzo je po meni bila jedna institucija, ne samo jedna linija kojom se kreće određeni broj ljudi ili određeni broj ljudi sa strane to gleda. Trebalo bi možda da kažemo, da se nadovežem na tvoje reči, da u to vreme ni svaka kuća, ni svaka porodica nije imala ni fiksni telefon, a mobilni internet to je možda postojalo samo u glavama nekih vizionara. Tako da oni koji su želeli da se vide ili da se dogovore za neko sledeće druženje, morali su da dođu na Korzo da se lično vide, je li tako? To je pravo mesto. Znači, želeo si da vidiš svoju simpatiju ili pa čak svog drugara ili nešto, gdje ćeš se naći se u određeno vreme, negde od 7 sati pa do 9, pola 10, to je trajalo, tu ćeš ga naći. Oni koji su imali malo veću slobodu, posle toga mogli su poći ili otići u restorane koji smo mi imali u okruženju, gdje je bila neka vrsta muzike koja ima hrabrosti da sedi do ponoći, jer u to vreme muzike su, ja znam zato što se bavio time, do 12 sati je bilo radnim danom, nekih pola 1 je bio vikend. Sad, oni koji su bili tu na Korzovu, znaju što su došli, ako su imali tu slobodu normalno od svojih roditelja i ostalo, oni su odlazili, svako imao neko svoje mesto gdje će posjetiti restoran, da li će otići na igranku ako je imao u domu omladine, ili će otići u neke od srednjih škola, jer u to moje vreme kad sam ja odrastao i kad sam bio učenik i ostalo, već rano sam počeo i da se bavim muzikom, srednje škole neke su imali svoje bendove. Ja ću biti malo pristrasan, ali poljoprivredna škola je možda jedna od prvih koja je imala svoj rock band gde sam ja. Poljoprivredna škola? Jeste, ja sam tu imao tu svoju rock grupu, jer sam počeo sa time, a kasnije život nas je odneo nešto drugo. Ne samo mene, nego mnoge valjevske svirače za koje se ne zna, a to je šteta što se ne zna. Tako da se, kad dođe smo do tog muzičkog sveta, to se znalo. Ako ste želeli slušati staru gradsku muziku, nemojte se petati, gospoda naša sa Bajera su bili neprikosnoveni. A u tim srednjim školama, ja znam, u poljoprivrednoj je bio rock band, bile su igranke, kasnije normalno i u gimnaziji. Za tehničku to je bilo nešto pokušaja i medicinsku da se nekad održi, ali mnogo manje. Kalaba, da se vratimo na Korzo, da li je, pretpostavljam da je bilo više kibicera nego šetača i da li su uglavnom i više devojke šetale nego momci, sredinom ulice? Pa sredinom ulice više je bilo devojaka. Ali mi smo bili kibiceri, ali pa bilo je, ne mogu da kažem, bilo je i momaka koji su šetali, ali nekako smo više voleli, nekako nas nelagodno se osjećamo, dva muškarca šetamo mi, znaš, i onda smo više stajali sa strane i gledali devojke. Kakav je odnos bio tada prema devojkama? Da li je bilo dobacivanja? Jeste bili krući nego sada u komunikaciji? Bilo je, ne mogu da kažem da nije bilo nekih koji su malo, nepristojni, bilo, ali ne u meri kako se to danas. Danas, zašto ja kažem, danas za mene je nekako to, nema nekog osjećaja, neke ljubavi. Ja sam, na primjer, sav treptim ako ću uhvatiti za ruku svoju devojku, razumeš, pa sam uzbuđen, pa vidjet ću je sutra na Korzovu, ne mogu na drugom mjestu. Danas je nešto drugo, to je otprilike taj progres, napredak, opet ponavljam, nemam ništa protiv toga, ali mislim da jedni drugima nedostajemo, nedostaje nam taj razgovor, empatija, druženje. Predali smo se tim tehnikama, ja se plašim da će tehnologije da vladaju nama, a ne mi njim. A to u to vreme je, kao što si napomenuo, nema telefona, ne može mama da te zove gde si. I znaš kako ti sav, ja ustreptiš, gledaš šeta, devojka, pa ti gledaš na način, iako si kibicer, kako da joj skreneš pažnju, da bi hteo nešto da joj kažeš, da je pitaš, da joj priđeš. To je možda i neka od glavnih poruka da su ljudi tada morali da se viđaju, morali više da se druže, više da razgovaraju. Apsolutno. Što danas nedostaje. Danas to nedostaje. To je jedini način je bio da ti dođeš do srca neke devojke, pričam ja kao muškarac, ili obratno da devojka dođe do nekog momka koji se dopada, znači bio je Korzo. I sva ta, zato ja ponovo pričam, za mene je to jedna vrsta institucije. Sve se dešavalo i odvijalo tu. Tu ćete možda doživjeti sreću, doživjeti ljubav, doživjeti razočaranje ili tugu, jer je to sklop života, dok je danas sasvim drugačije. Danas
razgovaramo o društvenim mrežama, vodimo ljubav društvenim mrežama. Danas sam ja u neku ruku tužan, ma koliko se neko ljutio na mene ko bude gledao ovu emisiju. Kada uđu zaljubljen par, uđu, sedne u kafić, da li je restoran, naručili su piće ili su se poljubili, nije bitno, i svako onda gleda u svoj telefon. Da, tako je. Dok smo mi to na Korzovu, to je drugačije. Kada ja osvojim devojku na Korzovu i kada dobijem saglasno da prošetam, pa preveliki sam. Da. Ja sam sad malo pun sebe, ja šetam sad da vidi grad, vidi Korzo, da ja imam devojku, da sam izašao tamo. I to je nekako bilo mnogo romantičnije No. i mnogo lepše i to možda jeste neka poruka za kraj, da ljudi, današnji mladi, pokušaju što više da budu zajedno, a što manje preko komunikacijskih uređaja. Ne smatram da sam star ili prestar. Za mene su godine samo brojke. Ovo što nosiš unutra, to je nešto drugo. Znači, ne osjećam da sam star tu. Više se posvetiti jedni drugima. Tehnologije i aparati nam neće nestati, bit će tu, ali ćemo mi jednog dana nestati i kada dođete u neki period života, bit će vam žao što sa nekim niste se držali za ruku, malo više pričali nego što ste koristili mobilni, laptop ili nešto. Hvala ti puno na sećanju na Korzo, na ovim lepim porukama za kraj koje si poslao. Hvala vama što ste me pozvali i pozdrav vama i vašim gledalcima. Korzo je osim nekih nepisanih pravila imao dušu. Mnogo neposrednog kontakta i bliskosti, romantike. Bio je škola života. Mesto susretanja na kojem se, osim flertovanja, moglo puno toga čuti i naučiti. Bilo je raznih zgoda i nezgoda. Na Korzovu ste mogli čuti najnovije događaje, razmeniti mišljenje o aktuelnim filmovima i knjigama, pričati o sportu, videti najpoznatije gradske face, najlepše devojke i najzgodnije momke. Ko je gde i sa kim. Zoran Vučićević Vučke jedan je od poznatih gradskih likova ili bolje rečeno ličnosti koji su veoma vezane za Korzo kao mesto izlaska i druženja. Ja zaključujem to po tome što sećam se prvih oživljavanja Korzova 2018-2019. godine, odnosno događaja koji su ovdje bili organizovani i da se tu okupila brojna ekipa iz tvog vremena. Kako doživljavaš to vreme, kako gledaš danas na Korzo, zašto ste se baš toliko vezali za Korzo? Ja sam na Korzo izašao jako rano i jako mlad. Starija sestra koja je 4 godine starija od mene bila je gimnazijalka, bila je popularna među momcima, imala je neke svoje simpatije i tako, i naravno trebao je neko ko će da je odvede, da izađe u grad, da izađe sve, da bude opravdanje kod tada strogog oca. I onda je ona mene rano povela da izađem, kad sam već bio 7. 8. razred, sam uveliko bio na Korzovu. Naravno, to su bili kratki izleti po 15-20 minuta, i onda smo ta cela ekipa, što smo tako šversovali se, da kažem, uz svoje starije braće i sestre, prolazili kao fontane. Tu se ovako jedno moje društvo iz osnovne škole, Peđa Sević, Banana Cvetković, Rogan, Relja i tako, stanovali su tu, živjeli su tu. I tu smo mi ovako počeli da izlazimo, da se napravi jedna lepa ekipa koja se preselila vremenom na Korzo. Negde smo bili druga godina srednje škole, kada je to postalo deo našeg života. Deo našeg života koji je obeležio sledećih 10 ili 15, pa 10 godina, na primer, koji smo, znači, svaki dan, svako veče, nismo popustili nikada, i mislim da je to tada bilo nešto što je bilo nama najznačajnije. A pretpostavljam da kada ste otišli u Beograd na studije ili gde ste već studirali, koliko često ste se vraćali na Korzo? Ja sam se jako rano zaposlio, 18 godina, posle srednje škole završio turističku školu i zaposlio se na Divčibare na recepciju hotela Maljen. Radio sam po nekim smenama i kad čim završim posao, ja sam dolazio na Korzo. Rad na recepciji jednog hotela, tada eminentnog, je pružao mnogo lepe mogućnosti za jednog mladog momka, ali ipak moj izbor je bio veći da vidim što više devojaka na Korzovu, da što više sretnem tih nekih simpatija,
da li sa moje strane ili obostranih i tako. Tako da sam ostavljao gore, da kažem ovako, neke lepe stvari, a dolazio sam ovde da budem na tom Korzovu. Znači nije moglo da ništa nadoknadi to tih sat i po ili sat i 10 minuta koliko je Korzov trajao uglavnom, pa čak ni lepa noć na Divčibarima, ni lepo večer na Divčibarima. Znači, takva vezanost za Korzov. Da, znači, kad sam završio to, ja sam posle par godina, 78. sam postao trgovački putnik, komercijalista i bio sam vrlo često na putu. Da li je to Niš, radio sam i 7 godina za slovenačku firmu, da li je to Ljubljana, da li je to Beograd, Zagreb, na Korzov se moralo doći. Znači, nije bilo autoputa, vozi se beskonačno sa kvalitetnim autom Dijanom, kao ovaj Spaček što su to izložili. Ja sam imao Dijanu, s kojom sam putovao, bilo je to jako naporno, ali sam stizao na Korzov. Da li su devojke bile osnovni motiv, da kažem, boravka na Korzovu ili je bilo tu i drugi događaja, priča, druženja? Pa ja mislim da smo mi ipak kao društvo bili nama najvažniji. Imao sam jako divno društvo. Mi smo tu formirali jednu ekipu koja je stajala na Korzovu prvo kod jedne ograde tu koja se pravila limene gradilišta, pri kraju ka centralu, a posle smo se sa izgradnjom Sintelona i ove nasrešnice, mi smo se preselili kod Sintelona. Moje društvo je brojilo preko 20 ljudi, nismo bili iz iste škole, bili smo uglavnom iz raznih škola, gimnazije, Peđa Sević, Cvijać, medicinske Mijaki, Klopovi, mi smo bili iz ekonomske škole, bilo je iz tehničke škole, bilo nas je 20-ak, koji su bili nerazvojni. I mi smo imali svoje mesto, to je ulaz u Sintelon prodavnicu, te stepenice, tu se sve dešavalo, tu je bilo naše, sve što danas mladi prenose Facebookom, telefonom, porukama, mi smo to kad dođemo tu jedni drugima pričali, prepričavali, a tek onda su stizale devojke i onda se pažnja posvećivala njima, nekad krišom, nekad direktno, nekad sa naših stepenica skočimo u onaj red na trotoar, malo razgrenemo i onda sačekamo neku od devojaka. Je li bilo nekih anegdota vezanih za to, nekih nestašluka u to vreme? Ili ste bili jako ljubazni i fini prema devojkama? Mi smo prema devojkama uvijek bili fini i sada smo ovo malo džentlmeni, malo ovo što nas je još ostalo. Dosta je mojih dragih prijatelja i kumova je umrlo, ali mi nastavljamo tu tradiciju, nas što su ostalo, tradiciju sakupljanja. Nama je bilo dovoljno ceo život da neko kaže idemo na piće, dovoljno je 7 minuta da mi već smo tu zajedno. Neka nevolja, bilo šta, za 10 minuta mi smo svi tu. Tako da smo mi, da je taj Korzov od nas napravio ljude i napravio divne prijatelje. Svi smo jedni drugima kumovi, svi smo jedni drugima, iako nismo učili zajedno, ali smo tu bili zajedno, to nam je bila jedna spona, da kažem, jedna sigurnost, tu smo se osjećali najsigurnije na svetu. Mi nismo bili niko od nas i agresivan, svi smo bili sportisti. Bilo je ekscesa, bilo je varnica, bilo je sa drugima tu, ali nikada nije bilo nekih ozbiljnijih. Jel se znalo ko je stariji, jel se znalo ko ima glavnu reč tu, pa da ovi mlađi ipak moraju da... Hijerarhija na Korzovu se znala, to se vjerojatno Mićko kao malo stariji nešto rekao, znači hijerarhija se znala, znači znalo se od suda se kreću stariji, jedni, drugi, treći košarkaši, advokati, stari momci, mlađi momci, tako da, ja uglavnom poznajem stranu do Sintelona, do Merkova. A grupisali su se, mladi ljudi su se grupisali i po delovima grada, je li bilo i tako grupisanje? Bilo je grupisanja po delovima grada i bilo je grupisanja po godištima, i pa malo i po školama. Strana do suda je više bila periferija, malo su se plašljiva, sredina je bila mešano i sredina su bile više devojke koje su bile
u zabavljanju, malo su pri kraju srednje škole, početnici fakulteta i tako, a ova strana tamo je bila do Merkura, do Sintelona, do sadašnje apoteke, Jajk banke, bila je malo ovako sportska, gradska, baš onako gde smo mi gledali naše čuvene valjevske sportiste, fudbalere, košarkaše, devojke su se zaljubljivali više u njih, ne možemo osporiti, dole su stajali niže fudbaleri, Time Mašić, Tekir, Jekara, to bili lepi momci, gore su bili košarkaši, mi se tu između negde smo se... Branko Zoća, još iznad gore Kecove, Purke, starija generacija i tako. Mi smo se borili hrabro, bila je druga grupa tu do nas, bili dobra ekipa, Dule Plavac, Gane Lazić i baš onako, tu su bili Kira i njegova ekipa, tehnička škola je bila više kao sredini, tako da smo eto bili svi jedni drugima pomagali, bili smo dobra, velika društva i niko nije pravio gužvu između nas. Bilo je nekih pojedinačnih, da kažem, zakazivanja tuče, tad nije bilo ovih šutiranja u glavu, kažu, ajmo između dva suda da se pobijemo. Zvana ferka. Ferka i to je to. Znači, Korzo je ipak bio i škola života u različitim segmentima. Jedna lepa škola života, ali kao jaki mladi ljudi, jer drugi kontakt nismo imali. Nismo imali telefone u kućama, nego retko je ko imao, nismo imali, znači, sav kontakt je bio tu. Znači, sve što smo mogli da zakažemo, rekli smo, vidimo sutra na Korzovu. Za kraj još jedno pitanje, posle Korzoa zaživeo je trg nekad kod Beka, je li tako, kod hotela Narcis, i tu se isto stajalo, okupljalo se u grupama raznim i tome slično, i to je možda u neku ruku bio nastavak Korzoa. Da li su uporediva ta dva mesta kao mesta početka večernjih izlazaka ili nekako deluje da je Korzo ostao mnogo veći šmek nekako kad je Korzo pitao? Korzo je imao neku svoju dušu. Imalo je dušu taj deo na trgu koji je se pretvorio u prolaznu tačku ka studentu. Tu se skupljalo i onda se išlo ka studentu u neko doba da je Zoran Jevremović puštao čuvenu pesmu i da je bilo jedan lep, da su svi bili, bukvalno svi su bili tamo. To je prvenstveno bila diskoteka, je li tako, na studentu? A kasnije je bilo i koncerata? Uglavnom je bila diskoteka, sede, svi slušaju, to za neko doba završava se, pali se svetlo i onda opet negde svi idu. Mi smo zaživjeli, gradska neka priča je zaživjela u Narcisu, otvaranjem novog Narcisa, dogradnjom onih delova, formiran je čuveni vozić, onda gore terasa, ona galerija i na vrhu po celim obodom one sale je bila pizzerija i kafić gde je bilo uveče bar 700-800 ljudi. U prizemlju Narcisa je svirala muzika Mića Perica, Dragan i ovo koji su bili gospoda, prava ona hotelska muzika i nije nam bilo dostupno, a okolo sve, znači morao si da budeš na trgu, pa onda si bio u Narcisu, pa kao pomalo do studenta, pa se opet vratiš tu i tako da pokrivali smo vreme jako lepo. Da, i na kraju neka posljednja velika štrafta je bila takozvana staza slonova, kada je rekonstruisan Tešnjar i kada se nekoliko godina masovno šetalo kroz Tešnjar. Vučke, mislim da je ovo bilo lepo podsjećanje. Da li imaš još neku poruku za kraj? Pa imam poruku za kraj da se treba više družiti, da grad i društvo uopšte priušti mladim ljudima neke lepe manifestacije, kao što je sinoć bila koncert Zdravka Čolića. Moja velika nada u bolje je bio koncert Jug grupe na kome su svi mladi, bili su mladi koji su pevali svi u reci, znali su sve pesme od Jug grupe koja ipak, da su moji savremenici stariji od mene puno. Tako da sam jako srećan ako bude više manifestacija i više okretanja ka toj muzici, ka roku, ka nečem, jer rok je nešto što je pozitivno i naravno okrenuti da budu svi sportu, da imaju druženje, jer to je nešto što veže ljude. Tako je, hvala ti puno.
Ja se sećam jednog sna pored reke, leto je bilo tad, šaputao sam njoj svaki dan svoje želje. Davno beše to, sad sam evo opet tu, kao nekad, al želje su nestale te, ja nisam više mlad, ali živi u meni jedna želja još. To leto da se vrati, kad dete bio sam ja, i tu na obali njenoj, kad sneva najdraži san, ali reka nosi sve, nosi snove. Godine teku sa njom, u nepovrat su sad prohujali dani iz detinjstva moj. Ljiljana Isidorović, koju većina Valjevaca zna po nadimku Ljilja Ćao Ćao, slobodno mogu da kažem da je jedan od simbola ovog grada i učesnik mnogih događaja i zbivanja u našem gradu, i kulturnih i javnih, a sasvim sigurno da je bila i na Valjevskom Korzovu i da ga se jako dobro seća. Ljiljo, kako su tvoja sećanja na Korzo? I ja stvarno, poznajući te, očekujem neke anegdote i neke interesantne stvari. Pravo da vam kažem, moji prvi izlasi su bili Valjevski Korzo. Okupljali su se u 7 sati, a Korzo se završavao oko 9, pola 10. Ali tu je bilo toliko mladih devojaka koje su šetale, a momci su stajali sa strane tamo do Merkura, a gore na Ćošku su stajali ovako više stariji momci. Evo, ja sam se družila sa njima, to je bio Macan advokat, Peca, Džuna, Bata Uča, ekipa. I prvo da ti kažem, Pulika kad je došao sa njegovom Evom, on je šetao ženom, ali obavezno je došao da se javi nama. Ljuba Pence, on je obavezno došao na ćošak. Slikar Ljuba Popović i slikar Pulika. Ljuba Popović i stajao. Jedna moja drugarica se toliko zalepi za njega, a dečko je zove i ona neće da se odvoji od Ljube. Ja njoj dođem i kažem, daj pribudalo, bolje vrabac u ruci nego golub na grandi, šta će tebi Ljuba, pred Ljuba ode u njegov Pariz, ima 100 devojaka, šta ti je, ovo ono. A ovi drčni momci s druge strane, oni su bili malo, nisu i devojke gledale, oni su drčni i dizvinete, jedan je lupio jednu po zadnjici onako i on je očekivao da se ona okrene, da mu kaže svašta, a ona se okrene, nasmeje se i kaže hvala na poljupcu. Ali bio je interesantan Korzo. Kogod se nije video, našao, tu smo se svi nalazili. Eto, devojke šetaju. Ja sam šetala, voljela sam i da prošetam i dođem na ćošak gore. Macan advokat me prozvao lutajući reporter. Pošto ja šetam, vidim što se radi na Korzovu i dođem da im kažem ko je s kim tako. Sad, bilo je i moderno kad se udvaraju momci posle Korzoa koju momak odvede na pećinu ili u park na pećinu, to je bilo veliko i počinju da se zabavljaju i to je bilo mnogo lepo. Mislim, interesantan je bio Korzo u stvari. A ovo sad ne znam, mislim, dobro, neću da ja poredim to naše vreme, moje i njihovo, ali bilo je divno. Kogod se našao gde, tu smo na Korzovu i su se stajali s druge strane ovako više Valjevci, pa studenti, pa ovi. I to sam zaboravila da kažem, vrlo važno, bila je prodavnica Povrtar prema Centralu. A tu su budući umetnici stajali, Boba Leman, Raša Leman, Voja Brajević i Miša Stanojlović. Svi su oni posle postali umetnici i tako, ali Voja je uvek, Brajević malo stajao jer je žurio, čekala ga njegova Ljilja da šetaju i tako da je to bilo mnogo interesantno. On bio je tada lep, popularan momak? Kako da ne, lepotan, ali je samo gledao Ljilju svoju.
i tako, i posle su se uzeli, jer Ljilja je tu generacija, mi smo svi generacijski, Voja je 48, ja 49, Ljilja 51, ja govorim ove naše godine, ja ne krijem, i mnogo nam je bilo lepo. Bili smo i duhoviti i imali priču, ova deca, šta ću, oni su svi u tehnika, kucka, nema pojma, ali mnogo je bilo lepo. I tako, i odemo u klub Abraševića posle, i idemo u Šofer bar, pa u Kraljević Marko, i mnogo je bilo i gradskih kafana lepih, i obnica i tako, a sad to ništa nema. Su devojke morale tada, i ovo je posljednje moje pitanje, ipak ranije da se vrate kući? Kako da ne, ja kad dođem, ja nisam baš toliko rano išla, ali devojke su morale da onda. Jednom je bilo 9:15 i ovi svi kažu moramo kući, ajde, ja kažem ja ne smem kući. I jedan od Macan ili ne znam ko, od drugara rekao, ajde da pratimo Ljilju, ona ne sme, ona je u Gracu, ne sme sama. Ja kažem, ma ne smem ja da idem, nego hoće mama da mi stavi čaj, misli da sam bolesna, ako dođem pre 10 sati. Eto, to je, tako su neke, ali mi smo svi bili, imali nekog duha, anegdote i tako da nam nikad nije bilo dosadno. Hvala ti, Ljiljo, puno. Živio bila. Molim. Za mnoge generacije Valjevaca Korzo je predstavljao mesto susretanja, upoznavanja, bezbrižnog druženja, koketiranja i zaljubljivanja. Mnogi su baš ovde prohodali, kako se to nekada govorilo. A Korzo je zaslužan i za mnoge brakove. Dobar dan, predstavite nam se prvo i naravno čim ste ovde sigurno da imate neka vrlo lepa sećanja na Valjevski Korzo, pa nam prenesite ta neka vaša sećanja. Gordana Tešić, rođena i živim u Valjevu, porodičan čovek, ovo mi je suprug i recimo naše najsvežije sećanje, ovde je bio zatvor, jel? Tu se šetalo, u nekom momentu ja sam bila mnogo mlada i tek počela da izlazim. I da bih shvatila u nekom momentu, u nekim prilikama kada prođem, da jedan isti glas mene vrlo često pita, izvinite koliko je sati. To je bilo obično 8:05, ali ja sam to kasno ukapirala. Ja kažem i produžim sa drugaricom. Uvek u isto vreme? Uvek u isto vreme, a to je retko bilo, tad nije se moglo. To je bio moj suprug, tada dečkić, momčić, jel? Nije tada ništa, učili smo, ja sam elektrotehničku školu završila, on isto tako, generacije starije od mene, puno, šalim se. Da bi se posle družili, jer Plaksa u Elindu, distribuciji, znate kako je to bilo u ono vreme, i onda smo se znali, to je bilo veliko društvo i tako dalje, tako smo se i zbližili i evo 47 godina smo u braku u oktobru. Ali u principu je znači sve počelo na Korzovu? Na Korzovu. I obično posle Korzova Domjona, Bašta i Grenke. Sigurno i znate neke primere, ali ovako i uopšteno gledano, da li je Korzo u stvari iznedrio mnogo brakova? Jeste, mi smo se svi ovde u Valjevu znali, evo Andrija, mislim ljude koje ovde vidim, prepoznajemo se u pogledu, u faci, ipak vreme prolazi i retko se mi viđamo, porodice, poslovi, svi su nas odneli negde, ali se sećamo svi jedni drugih. A na strani kada se sretnemo negde, onda se prepoznamo i onda smo u stvari znanci, znate. I onda naravno zdravo i tako dalje, i priča naša i Valjevo. I žao mi je što Valjevo gubi, evo i ovaj dan je to nešto pokazao i žao mi je što nije bilo više ljudi, jer mi smo se svi znali, Valjevo je živjelo punim plućima i sport i muzika, bilo je tu i ozbiljne muzike i pozorišnih predstava i naša Brašević i svi i Beograd i sećam se dobro filmskih predstava koje posle premijera u Beogradu dolazilo se u Valjevo. Znači mi smo živjeli taj društveni život, a Korzo je to donosio, jer mi smo se svi prvo na Korzovu nalazili i tačno se znalo gde se ko skuplja, kuda ko šeta, kad kažem, mislim na afinitet, znate, interesovanja i tako dalje. I sad to se otprilike znalo i obično tu negde 9, pola 10, zavisno da li je zima ili leto, a i naravno roditelji su bili puno strožiji. Do 9 kući, vikendom i tako. Kasnije malo kad smo bili stariji, moglo je malo duže i tako, ali
to je to. A da čujemo i vidimo da li vaš muž ima neki amandman na ovu priču, odnosno kako je muško osjećanje na Korzo i na te dane. Pa ja se rado sećam tih dana. Tek je prošlo 60 godina kad sam prvi put došao na Korzo. Samo. A nadam se da mi ovo neće biti posljednji put. I stvarno sam uspomenu drage na te dane. Korzo je počinjao posle završetka filma u Centralu. Znači, oko 7:30. Mnoge devojke su odlazile već u 8, pola 9, jer tako je mama odredila. Tako da, ne znam šta još mogu da kažem. Ja sam pun uspomena iz tih vremena i pun poznanstava iz tog doba. Mi smo se ovde upoznavali, ovde sretali, ovde dogovarali, odavde odlazili posle u druge neke restorane, zakazivali neke druge sastanke i tako. Putujući našim vremeplovom osetili smo duh jednog vremena, proživljenog pre 50 i više godina. Korzo je simbol mladosti više generacija, a ne samo šetalište, deo Karađorđeve od Centrala do nekadašnjeg Merkura. Starije Valjevce prisećanje na Korzo vraća u doba mladosti i bezbrižnosti, ali i načina druženja i zabave mnogo drugačijeg od današnjeg. Na nama je da to pokušamo da razumemo i da sačuvamo sećanje na kult večernjih izlazaka zvani Korzo. Korzo je imao svoj red, neki svoj uhodani sled, uvek se dobro znalo ko probija led. Melanija Matić, tačna ko satić, korakom rimske božice prošeta duge nožice, pa druga zvezda serije iz pravca kafeterije na opštu radost društva s periferije. Veronika Bačić, Medan Kolačić, u tesnoj suknjici od zmijske kožice. Al kad se spusti moja Dragana, ko ruska balerina lagana, Korzo se zanjiše, špalir se nadiže, sve se Venere pomere, za jedno mesto naniže. Bela haljina u višnjama, o najlepša je bez razmišljanja. Crven kajša, struki stišnje, u aute su višnje bile sve višnje. Kod apoteke obično beše klaustrofobično, jer to je mesto s kog se vidi odlično. Mija Radenković, Uobraženković, kada u stilu ludice prošeta pesne dudice i najzad s letnjim pegama od mnogih tajno čekana u pratnji brata nabildanog zvekana. Lela Doronjski, Dug Repić Konjski i one skandalozne bež bermudice. Al kad se spusti moja Dragana, ko ruska balerina lagana, Korzo se zanjiše, špalir se nadiže,